Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi i danas ćemo pričati o Instagram algoritmu i šta zapravo utiče na to koje postove ćemo da vidimo uopšte u našem newsfeedu. Od kad je Instagram uveo algoritam uopšte da određuje postove koje ćemo videti da ne ide više hronološki, mnogi korisnici su se zapravo bunili jer su želeli da imaju hronološki newsfeed. To još uvek traje, ali postoje neki već prvi zaključci pošto je uveden newsfeed. Pre nego što je uveden newsfeed, korisnici su propuštali oko 70% svih objava na Instagramu. Znači, samo ste 30% objava videli, čak i dok je bio hronološki newsfeed. Od uvođenja hronološkog newsfeeda, ono što je Instagram zaključio je da korisnici više koriste samu aplikaciju, znači duže se zadržavaju na Instagramu, i vide više postova od ljudi do kojih im je stalo. Samim tim više i koriste aplikaciju. Tako da, iako mi kao korisnici negde se bunimo za taj algoritam, ono način na koji koristimo aplikaciju je zapravo takav da je više koristimo kad ima algoritam nego kad nema. Ista stvar je i sa Facebookom. E, okej. Okay. Ajde vidimo šta utiče zapravo na taj algoritam. Inače, ovo je Instagram zvanično objavio šta sve utiče i šta sve ne utiče, tako da ovo nisu neki moji proizvoljni zaključci, već kombinacija onoga što je Instagram rekao i onoga što sam ja zaključio radeći sa klijentima i vodeći neke od njihovih profila. Evo ovako, znači tri najbitnija faktora koja utiču, ne nužno poređene od prvog do trećeg je. Prva je koliko često, odnosno kad je post izašao. Znači, prednost će imati post koji je ranije izašao u odnosu na post koji je izašao pre nedelju dana. Znači, ako ste nešto danas objavili ili je neko nešto danas objavio u odnosu na nešto što je pre nedelju dana objavljeno, veće su šanse da se vidi ono što je objavljeno danas. I to je negde, ja mislim, i jasno. Sledeća stvar bitna i koja je po meni najbitnija je veza koja imate sa određenom osobom ili profilom. Što više njihovih postova lajkujete, komentarišete ili ste tagovani u njima, to će vam više njihovih postova izlaziti. Znači, što imate veću interakciju sa nekim profilom, više ćete njihovih postova vidjeti u svom newsfeedu. I tu prednjače komentari i ako ste tagovani zajedno na nekoj slici. Treći faktor koji utiče je interesovanje. E sad, ovo je jako zanimljivo. Ovde ulazi i momenat veštačke inteligencije koju Instagram razvija, gde Instagram pokušava da shvati koja to ja interesovanja imam kao korisnik Instagrama i taj post, da li će meni biti od interesa ili ne. Znači, nevezano za osobu, da li ja volim tu, da li ja imam interakciju sa tom osobom, već sa tim specifičnim postom. Naravno, Instagram nije rekao kako to tačno radi, ali je uključena određena veštačka inteligencija da razume sam post i da razume interesovanja krajnjeg korisnika. To je onako nešto što nije vrlo, nije egzaktno, tako da ostaje da verujemo Instagramu kako on to odlučuje. Inače, ono što je zanimljivo, ako, na primjer, vi i ja pratimo identične ljude na Instagramu, znači imamo apsolutno iste ljude koje pratimo, imat ćemo dva potpuno različita newsfeeda. Odnosno, različite ljude ćemo videti u različitom trenutku na osnovu tih interesovanja i na osnovu interakcija koje imamo sa tom osobom. E sad, ima još neke stvari koje utiču, koje nisu direktno vezane na ovaj faktor, a to je koliko često i koliko dugo koristimo Instagram u toku dana. Znači, ako neko dođe jednom dnevno i bude 2-3 minuta na Instagramu, naravno da će propustiti veći deo objava. Instagram će mu prikazati samo ono što mu je najvažnije, odnosno što Instagram smatra da mu je najvažnije. Ako koristite često Instagram i koristite ga puno, u smislu provedete sat, dva na Instagramu dnevno, što uopšte nije nemoguće, vi ćete sve više i više objava videti od ljudi koje zapravo možda nemate tolika interesovanja prema njima. Čak Instagram kaže da u teoriji, ako ste dovoljno dugo na Instagramu, možete proći kroz ceo newsfeed. Znači, možete vidjeti sve objave koje su objavljene. Znači, ništa neće biti sakriveno. Ovdje ima još jedan faktor koji utiče, a to je koliko ljudi pratite. Znači, nije isto da li pratite 100 ljudi ili pratite 2000 ljudi. Ako pratite 2000 ljudi, Instagram će imati mnogo više posla oko određivanja šta to treba, šta ne treba da vidite.
pa samim tim možete propustiti objave od nekih ljudi do kojih vam je možda stalo, i to više vama nego način na koji se ponašate. Znači, bitno je i koliko ljudi pratite. Prosto Instagram mora da izabere šta će vam to prikazati. E sad, ovdje dolazimo do jedne stvari koje je isto Instagram pričao, to je šta ne utiče na same objave, odnosno šta ne utiče na to da li ćete vidjeti post ili ne. Znači, apsolutno ne utiče da li je post slika ili video. Znači, Instagram kaže da apsolutno ne daje prednost jednom ili drugom formatu. Već, ako kontinuirano preskačete video objave, znači ne gledate video na Instagramu, manje ćete vidjeti video objava. Znači, samo da li je Instagram i slika ne utiče, ali korisnikovo ponašanje odlučuje da li će više vidjeti slika ili video. Zatim, ono što je Instagram rekao, korišćenje storija, znači korišćenje storija ni na koji način ne utiče na vaš organski reč. Znači, to što redovno postavljate storije, neće uticati na to da vaši postovi imaju veći reč, odnosno da više ljudi vidi vaše postove. Ono što može da ima neki indirektan uticaj je to da ako ljudi imaju interakciju sa vašim postovima, sa vašim storijima, pa odgovaraju na vaše storije, samim tim vam pišu inbox, samim tim ste im više na prioritetu u newsfeed, ali direktnog uticaja apsolutno nema. Sljedeća stvar koja je također važna, da li je lični ili biznis nalog. Ovo često korisnici stavljaju kao razlog da im je, ne znam, opao reach kad su prešli na biznis nalog. Znači, Instagram kaže da apsolutno nema nikakve veze na doseg objava da li je Instagram profil lični ili je biznis profil. Ostaje nam da mu verujem. I negdje iz mog zaključka zaista nismo primijetili da u toj tranziciji prelaska sa ličnog na biznis account da ikad bilo kakav reach ili engagement pao. I posljednja stvar, ima još, ali mislim da je posljednja stvar koja je jako važna, postoji jedan veliki mit o tome šta Instagram zabranjuje i da postoje neki zabranjeni hashtagovi. Instagram je eksplicitno rekao da ne postoje zabranjeni hashtagovi, niti utiče to da li ste stavili 2 ili 10 hashtaga u svoju objavu. Znači, to ni na koji način ne utiče. Ne postoje hashtagovi koji su zabranjeni i ne postoji količina hashtagova koja utiče na to koliki će reach imati vaš post, ili sa druge strane, ako ste samo korisnik, da li ćete vidjeti objavu neku ili ne. To bi bilo to. Volio bih da čujem naravno i vaše iskustva, šta vi mislite o ovome, da li se slažete s ovim što je Instagram rekao, verujem da puno vas i dalje misli da tu postoji neka zavera, sigurno da je Instagram neke stvari prećutao, to je apsolutno, ali mislim da sa ovim stvarima s kojima su izašli javno, da to zapravo u najvećoj meri jeste tačno i to se negde pokazuje. Nama agencijski vodimo na desetine Instagram profila i zaista ovo je neki pattern koji je vidljiv među svima njima. To bi bilo to, hvala što ste gledali, ako vam se dopalo, lajkujte, subscribeujte, prijavite se u zavisnosti od toga gde gledate ovaj video. U sljedećem videu pričamo o tome kako da promovišete post sa Instagrama. Vidimo sljedeći put, ćao!